Bićo, da vidimo zonu sekirče. Da ja idem da uzim, ajde, ej. Ćeš da ti prodam jednu sekirče, ima bića. Uči, me čekaj malo tu. Uđe baš, uđe baš. Uđe. Šta radiš? Da imaš pustu na me. Kad budi, da treba. Je, pa ti si bio futboler, pre. On, pa da. Ti. On igrao futbol. Ja sam igrao za Ronaldo zajedno. Za Romalo, kaže. Romalo. Sa Romaldom. Sa Romaldom. Ovo. Da vidimo za nosi kirče, a? Mamo se si kirče, pa mamo još. Če da prodaš? Evo, hoće on da kupi, da nosi u Nemačku, da cepa drva. E, ajde ti pokažem, imamo se kirče, ajde. Ajde, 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 aj